Ajde, majstore, bre! Pa jel gotovo ovo žurim za Beograd? Ajde, bre! Tata! Ej, ajde, bre! Evo ti! Jebeš ovo, neće ovu konzervu, ti smo kupili, tata! Žurim za Beograd, majstore! Pa mi ne stignemo ni do vraćem gaja s ovim! Pa to je najnoviji model, bre, 901. godine od Franci Josefa! Tu jebe! Pa ti treba! Mora da... Sada ćemo da krenemo! Ajde, žurim za Beograd, čoveče, imam! Može, tata! Za Beograd! Čoveče, kako ćemo da stignemo? Da, ja sam to! Znaš da je ratno stanje, bombardovan Beograd! Pa ja žurim za Beograd, imam! Oso! Tu jebem ti kuzeru, ti smo je kupili! Miško, ali idemo! Pa ti spare, Miško, čale! Idemo, čale, ali 20 na sat ne može brže. Jedino nas vuče kombaj, ništa drugo. Samo kombaj. Niz breg idemo, uz breg kombaj. Jel može? Ajde! Putnici se slažu! Šta kaže, može! Čale, služaj, ne primaj ovo, dok se dva put kaca ne plati, ovo košta! Aaaa, ne mogu ja da platim dva puta! Zajebi ti to! Ne, ne mogu, ja nemam para! Biće ti istovareni na prezadu, na Dunav stanicu, tata! Pa kako ti pošao? Na Dunav stanicu! Kako ti pošao? Ne mogu! Kako si pošao? Ljudi, ne mogu, ja u ovaj krš da dva put plaćam, ne! Ne šutiraj bre, kombi! Ne bre, majmo, sterem ti se na kombi, gledaj šta je krš živi! Ja da dva put plaćam, ne! Dosta sam. Tata ulazi. Eci, ostavi. Pa da vrati nazad. Dobro, to je to. E, evo ti zeko! Slušaj, ti zeko! Ajde! Tata, može! Palim! Tata, može! Tata, upadaj! Tata, kreći! Nema više ulja, tata! Ovo će te zlodira negde! Kreni, tata, može da uđu putnici! Hop, koči! Popravit ćemo, tata, nema... Putnici, uđite!
Tata, kreći. Mali, nemoj da se kriješ iza tamo, ti prednji. Miško! Idemo, Miško! Idemo, tata, može, kreći. Polo. Možemo, tata. Miško! Jel u redu, Miško? U redu je, krećemo. Tidi, tidi. Izvolite, putnici, za Beograd. Za Beograd, može, je gotovo? Može, izvolite. Tidi. Za Beograd, može. Izvolite. Idemo, dečko. Dokle ti, dečko? Do Beograda. Ti za Beograd. Ove pare ja plaćam. Izvoli, dečko. Izvoli. Dokle ti? Za Beograd. Za Beograd. Dobro, može, može. Zvolite. Čuvajte karte, čuvajte. Prihvatimo armoniku. Uđi preko. Tata, ajde, nema goriva, tata. Sledeća pumpa je na 100 milja, tata. Ajde, krećemo. Miško, čekaj, idemo, Miško. Lako. Idemo, idemo. Krećemo! Dva i po čvora, tata! Ale pitate za čvorove, koliko kilometra idemo? Teli, pet i po, tata! Spori malo! Sedi dole! Sedi dole, dole, sedi! Šta je ovo, ljudi moji, pa šta? Pa nemojte, polako, izginut ćemo! Alo! Ovo ti je! Izginut ćemo, molim vas! Ovo je brz kodlije! Izginut ćemo, molim vas! Stanite! Tata, stavi oči, stavi! Šta je ovo? Stani! Šta je ovo? Stani! Neću da svaku belu kuću ostajem! Momak, neću da svaku belu kuću ostajem! Pa vi mislite da on Miško ne zna da vozi? Nema pojma! Tata! Ne tata! Pa on je vozio u Rikver! 2 kilometra u Rikver! Ne verujemo mi da je on vozio 2 kilometra u Rikver, to nema pojma! Kaži pa se, verujem. On je vozio za vezani koči u 2 kilometra, isto? Tata, daj tata, tata će da vide ko je! Ne verujete, Miko! Ne verujete? Ne! Ajde! Miško, stani sine! Miško, stani! Miško! Stani, Miško! Veži, tata, oni ne veži. Veruje da si ti vozi. Nemojte, izginut ćemo. Evo, evo. Izginut ćemo. Pogledajte, evo. Izginut ćemo. El verujete? Jao, šta ovi rada? Vozi, vozi Miško. Jao, izginut ljudi. Idemo, ljudi. Držite se, pa držite se. Držite se! Jaho! Pazite! Pazite! Jaho! Da, da, malo da pokinemo, pokinemo! Dobre. Čekaj. Dosta, Miško! Dosta, stani! Miško! Pauza 15 minuta. Izlazite. Piće. Ajde, putnici. Ajde, niste zaslužili ni ovo. Dižemo, bre, ajde, bre. Dižemo, bre, na vreme. Mislim. Ovo je na vreme. Ajde. Pauza, pauza. Opet ste. Pa izlomili ste. Pazi na kukuruz. Pazi na ovaj što se, ko da se ukačio. A sad ti biš da evo... Čuje, Miško, Miško, na rani prase. Dobro, tata, razumem. Na rani prase. Razumem. E, momci, da popijete nešto. Of. Sad, ti priči. Tata! Kaži, Miško. Je li ima nešto se pije? Ima. Daj ljudima kuće časi. Šta će da pijete? Šta će piješ, Bane? Pivo! Sok od trešnje! Pivo! Može jedno pivo ako ima! Ti! Šta ćeš ti? Može jedno pivo ako ima! Vidi kako je suh! Jedno pivo! Kada su cepali drva na njegu! Evo pivo! A za pevača! Voli pivo, Bane! Za pevača! Tata, ima ratluk, tata! Tata, ima ratluk! Ima čorbasto nešto, tata! I ostala je supa u vešlonac! Dobro, rezanci su kratki od Adedu Skoranovca! Če da ih sezamo za sekače! Nema veze! Daj iza njega sok! Daj iza njega sok! Bane, živjeli! Hvala, ali važno ću da stignemo do Beograda! Do na mrak! Kad padne mrak, ću da stignemo do mraka! Uzmi, popi nešto, uzmi! Stani malo! Uzmi, popi! Jedno deo, bez majke ostalo, bez malo, bez majke ostalo! Ljud po zrecu skita!
Miško mi je pravi sin. Miško je prva liga. Lep je kao upisan. Ovo i oče mili. Zajebo je sedam sela. Prekini. Zavam se prekini. To je otporno platno, to i gajićima jebi. Nema problema, bre. Stare gujerine, ovo je izdržljiva, bre. Ovo je ko ruska vojska, bre. Odlično, gale, nema problema. Nisi, malo još se čuje. Jesi umoran? Nisi, nema problema. Miško, hoćemo li da stignemo do 8 na večer? Hoćemo, tata, za Uskrs stižemo. Za Uskrs zbog tamo. Živeli, Bane. Živeli. Aj, živeli, Bane. Živeli, Bane. Tata, operi zube, tata. Nisam pravo. Ej, sam. Njemu ne vraće stav. Daj vam očinu, za drugo grlo mu ne zapravo. Bane, živeli Bane, ajde Bane, da bude sretna vršita kod Simba Bane, i krunjenje kukuruza, vagon žita, i šekurine za sve loze, vagon žita, pa vagona pečurke Bane. Tata, operi zube, tata. O moj očinu, majku skrivi, majku skrivi, moja majka, oče mili. Sad, Bane, da smeši. A živeli. Majku skrivi, gde. Živeli. Tvoja oče majka spada. Tvoja oče majka spada. Za majku skrivi. I vaše malo da se čujemo. Je li idete i vi do Beograda? Idete u Zoološki vrt? Da gledate majmune i žirafe. Ima i slon, Bane, i koze. Žive svinje. Samo mora pazimo da nas u vodu. A volite ti da... Poneti šećera. Je, Bane, šta voliš da ješ ti najviše? I crno glumka da daš majmunima da ga šamaraju. Ne mora. Ne daš da ga šamaraju. Ne daš da ga šamaraju. Bane ga vezu u nogavicu na maštru, se go Bane? A to je kolipska rampa. Kako stoji Bane? Ko zna putnika? Ne stoji, pa da Bane. Kako baba Bane? Jede jaja još. Jel tukla kočko od sebe? Čujem da je trefla u beton. Isti tako. Pa da, i tako očemo. Pi Bane, pi. Malo se šalim. Bane, ko ti najbolji drug, kaži. Ko ti najbolji drug? Kaži šta je, jesam ti plaću uvek. Jes. Šta piješ? Kafa, pivo, sok od trešnje. Jesmo jeli najjaču riblju čorbu u Kovin. Kod koga? Kod Sundera. Kod Sundera. Kako je bila? Super. Su 8 litera vode. Jeste. Tri koske ošarane i dve paprike. Jeste. Putoške, Bane. Pa da. Oprali smo creva. Jeste. To je dobro, Bane, zbog kolesterola, znaš, zbog masnoće. A da. Inače bi nasnažni nasmejano ušanat negdje. Ne utiče na zdravlje. A ne goji. Da se živa. Me ljubila ti Tata, daj malo, tata. Miško, spremi se, Miško, da krenemo. Tata, spreman sam. Zar već? Polećemo, tata. Miško, spremi se da krenemo. Idemo, Beograd čeka. Prekini, zatvaraj. Prekini. Ko je pio, pio, gotovo je. Uzimašimo da Beograd musti izgleda srušen. Morat ćemo preko Oranja. Morat ćemo preko Oranja. U redu, tata, kako kažeš, ti si gazdan. Idemo, idemo. Šta traži ovaj čiča tamo? Ko si tata? Samo je, samo je, pazi. Sad. Šta je s ovim čičom tamo? Dani, nećete proći! Nećete proći! Nećete proći! Dobro, nećete! Nećete proći! Nećete proći! Ko ti misli? Nećete proći!
Nećete proći! Tata, ko je ovaj ludac? Šta je s tobom, Čiča? Nećete proći! Šta je s tobom, Čiča? Ne može ovuda! Pa mi idemo za Beograd! Ne preko moje zemlje, ne može ovuda! Koja zemlja? Tata! Ne može! Tata! Jebao te Bog, tata! Ne može ovuda! Nećete proći! Tata, jebao te Bog! Pa ovde je nekad bio put ovaj ludac i Zoro! Ne može! Pa šta se ono ludaku jedan? Ajde, da gledam. Šta je bre Čiča? Šta hoćeš? Žurimo za Beograd. Nećete proći! Nećete proći preko moje zemlje! Nećete proći! Država mi je uzela zemlju, a vi ste mi napravili put! Nećete proći! Samo preko mene mrtvoga! Nećete! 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 Samo preko mene mrtvoga! Šta je bre Čiča s tobom? Beži! Ajde bre Čiča! Nećete proći! Samo preko mene mrtvo! Šta je Čiča? Šta je bre Čiča? Beži odatle bre! Samo preko mene mrtvo! Idemo za Beograd Čiča! Samo preko mene mrtvo! Samo preko mene mrtvo! Dečo! Šta ti je Čiča? Dečo! Ajde bre ustali! Dečo! Dečo! Mamo! Dečo! Mamo! A primaj Boga, izbušili ste mi gumu, treba da stignem za Beograd. Daj da se dogovorimo, ljudi smo, Čiča, stani bre. Da platim! Tata, da bušimo drugu, tata! Buši, ne! Stani! Stani bre, Čiča, rekao sam ti. Evo, daću ti bre neku hiljadu, neku banku. Hajde! Jel dosta 5000? Jel dosta 5000, evo? Nije, još! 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 50! Još! Daj mu sve mu krivi. Beš! Evo ti sve! Dobro! Dosta! Dobro! Dosta! Tata! Dosta! Dobro je! Dosta! Dosta, tata, idemo! Ide! Digni se, Kiru! Radi ovako! Sinovi! Tata, idemo, tata! Sinovi! Idemo! Bane, tremeno! Ajde, sinovi! Tremaj, će se trema sa Kirom! Srci! Čekaj, navesimo lepo, bože mu se ne vidi. Dobro, neka, kao marinac. Gledaj tamo mene slušaj. Aj sad, kaži ko si? Ilić Branislav. Iz Vuka Karadžića. Iz Vuka Karadžića. Broj 172. 172. Od majke Stanojke, kaži. Od majke Stanojke. Pokojne. Pokojne. I oca Milivoja. Milivoja. Dobro Saša. Jeste. Tako. Neka. Naime i prezime pravo. Bas, šta treba kaže? Gođa basa, gođa sam. Ja basa, ne uz gami. Ne smije vas sam. Jel ima i prezme? I šta je? Ajde. Ja sam putnik. Ime? Dragan. Prezime? Nikolić. Nadimak. Gale. Gale. Hvala. Kaže, ja sam putnik i nadimak mi je buši. Ko to tamo puši? Šta ja da kažem, šta sam ja? Ja sam šofer Miško. Ko si? Ja sam putnik! Ja sam putnik, nadimak mi je buši!
si? Ja sam Siniša Dumitru, zvani Dinu, čovjek sa 1000 lica. Zvali su me i Sati Šnambijar, zvali su me i Konj i Govedo, zvali su me i Lavor. Zvali su me svakojako. Ja sam uvijek bio na svom mestu iz domaćinske kuće, na vreme izbačen. I tako, pozdravljam Rene, pozdravljam sve goste u Reneu i tako, znamo se. Prijatno. Daj mi cigaru. Pozdrav Reneu. Ovo samo za Rene. Kaži Bane, za Rene. Za Rene. Kako? Za Rene. Gasi, ja ću pa. Sad. Ja sam šofer Miško. Inače radim kod tate za Jack Perija, kantu masti i tonu uglja. Kovinskog. Za Rene. Ovo je bilo samo za Rene. Ovo je bilo samo za Rene od mene. Ovo je bio pozdrav za Rene i sve visotne goste u Reneu. Hvala. Pozdrav od Baneta. Ajde, Baneta. Pozdrav od Baneta. Od Baneta za Rene. Hvala. Super. Dobro, sad će bude pesma. To će bude strano. Morate da radimo. Ajde, još jedno. Bane, digni novo na ovo. Bane. Ovo je to da kažem za goste hotela u restorana Reno. Ajde, samo stani tu. Kaži. Kao i uvek kada sam ja u pitanju, imam jedno iznenađenje za restoran Rene, za sve goste, za sve Kovince, pa i šire. Imamo dve, tri pesme od orkestra Ko to tamo peva. Oni će upravo sada izvesti taj program. Tako da želim vam prijatno, ugodnu večer od orkestra Ko to tamo peva. Sitno kiša pada, ide majka rada, ide rada iz lemere, možda mu se sere. Ide rada iz lemere, možda mu se sere. Za njim ide paja, poki so do jaja, ide paja levo desno, pa je u banderu trezno. Ide paja levo desno, pa je u banderu trezno. Poranio branica. Poranio branica, da obiđe vinograd, da obiđe sve trafike i zrati do Florike. Da obiđe sve trafike i zrati do Florike. Kasniš, kasniš, Bane, skoro će da zvane. Idi, Bane, za novine od prošle godine. Idi, Bane, za novine od prošle godine. Idemo dalje. Kad je Bane stigo, on je baku iz kreveta digo. Nije baka tako mlada, ne ustaje joj se sada. Idi. Nije baka tako mlada, ne ustaje joj se sada. Gde si prvi, Bane? Ideš iz kafane. Zeleno
si ti si pio, partizena pio. Veloci ti si pio, partizena pio. Neću, neću tako, neću tako, neću noću da ovladim, tebe ću da vladim. Neću noću da ovladim, tebe ću da vladim. Neću, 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 neću. Već kako ti lepe, znaš ovo? Kapa do vrana! Ovima, ja mislim, vlad. Kale ti je momak pravi, on do zore uvek slavi. Idu dani, idu dani. Majka plače za mačetom, mačka plače za mačetom. Idu dani, idu dani. Kale neće da se kupa, voda mu je mnogo skupa. Idu dani, idu dani. Kale gleda sa prozora, doho posle do trezora. Idu dani, idu dani. Kad je gale dole sišto, vera mu roj mu je prišto. Idu dani, idu dani. Čuješ mali, čuješ, čuješ, da ti danas proslavljuješ. Idu dani, idu dani. Slavim, slavim, danas slavim, a sutra ću da zaglavim. Idu dani, idu dani, idu dani, idu dani. Sad se redom pisan. Pozdravljamo sve od reda, svoj odpoče nek nas gleda. Idu dani, idu dani. Pozdravljamo sve od reda, svoj odpoče nek nas gleda. Idu dani. Ajde. Sve od reda pozdravljamo, urene u nastavljamo. Idu dani, idu dani.